U Srbiji godišnje više od 600 ljudi oboli od raka kože, a od tog broja trećina umre. To su poslednji podaci Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Srbija je po smrtnosti od melanoma na drugom mestu u Evropi, odmah iza Mađarske. Dobar dan i dobrodošli. Vi gledate podcast Doktor Novosti u kojem razgovaramo o posljedicama, simptomima i uzrocima bolesti, ali dajemo savete i odgovore na pitanje kako da sačuvate svoje zdravlje. Moj današnji gost je Savo Pilipović, predsjednik Udruženja pacijenata obolelih od melanoma i pričat ćemo o njegovoj borbi protiv ovog opakog neprijatelja. Gospodine Pilipoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste vi saznali da imate melanom? Pa, moj brat od tetke 1999. godine preminuo od melanoma. Ja sam, budući da imam svetlu put, veliki broj mladeža, majka mi je lekar u penziji, znao da postoji opasnost da i ja obolim od melanoma. Išao sam redovno na kontrole doktora i prilikom jedne od tih kontrola požalio sam se lekaru da kad idem kod frizera, nešto me tu svrbi, boli, šta god. I on je rekao, ajde da vidimo, da skinemo, pa... I zakazao mi za sutradan intervenciju. Ja sam došao i on kad je počeo da mi skida dlake oko tog mladeža, on je, kad je skinuo dlake, video promenu. I rekao mi je, imaš promenu, ali ništa se ne sekira i siguran sam da je promena benigna. Nažalost, pogrešio je i promena je bila maligna. I to je bilo marta 2012. godine i od tad sam ja oboleo od melanoma i tada sam počeo da se lečim zapravo. Kako ste se osjećali kada ste saznali za dijagnozu? Pa, najtačnije rečeno, nikako. Zato što tu onda nema zapravo emocija, nema osjećanja. Tu to je dođe šok. Do jedne blokade. To je jedan veliki šok. I sad, kasnije sam ja, radeći sa drugim ljudima koji su oboli od melanoma, imao prilike da vidim da ljudi na različiti način reaguju na taj šok. Neko ovako, neko onako. Se suoči, a neko? Pa, kako bih rekao, postoji nešto što psihoterapeuti zovu fazom poricanja, koja traje kod nekoga kraće, kod nekoga duže. Ali u svakom slučaju prva reakcija, ljudska reakcija na to je da... Neverica. Posto, da čovjek neće da poveruje, neće da razume da mu se to desilo i to je valjda način na kojem funkcionuje neki odbrambeni mehanizam, šta li. Tako sam i ja reagovao da sam se pravio da mi nije ništa. Bio sam ja svestan negde u nekoj ravni da sam bolestan i obzirom na to iskustvo sa bratom od tetke, znao sam da to možda se završi i fatalno. Ali, što kaže Alf, negde tamo iz 89. godine, informacija je ušla u glavu i sad traži put do mozga. Tako i kod mene bilo, ja jednu godinu dana, prosto sam se sve vreme trudio da zakopam tu bolest. A jeste počeli sa lečenjem? Ja sam imao tih prvih godina i 9 meseci hiruško lečenje, koje je tada bilo jedino moguće. Tada su tek ispitivali neke prve lekove za melanom. I imao sam 14 operacija u godinu i 9 meseci. Neke, u tih prvih godinu i... Jeste. Neke su bile u opštoj anesteziji, neke u lokalnoj, neke su bile ozbiljnije, neke su bile, da kažem, više rutinske. Ali sam ja i pored toga uredno radio svoj posao, ja se bavio advokaturom prema što se razboleo, znači išao sam na sud ponekad u zavojima, ono, sam sa flasterima, gledali su me kolege i sudije, kao, šta je mi kolega, ja onda krenem da objašnjam, onda će joj bude žao i tako. Uglavnom, trudio sam se da nastavim... Normalan život. Život kao da se ništa nije desilo i to mi je godinu dana uspešno polazilo za ruku. Posle godinu dana već sam negde shvatio da to nije dobar nije pristup. Dobra ideja. Jeste. I ja sam prvi put posle godinu dana zapravo otišao na bolovanje. I prvi put posle godinu dana praktično priznao sebi da sam bolestan i tada sam promenio režim ishrane i počeo da menjam mnoge stvari u svom životu. Šta ste promenili? Promenio sam pre svega
odnos prema veri, obratio sam se Gospodu i to je valjda najznačajnija promjena koja može bilo kome od nas da se desi. Najdublja, najsveobuhvatnija, jer onda sve ove druge promjene, to šta ćeš da jedeš, da li ćeš da pušiš, da li ćeš da piješ, da li ćeš da se šetaš, da li ćeš da ideš u psihoterapeuta, da li ćeš da se lečiš ovde ili onda, dolaze nekako u skladu sa tim. Jeste. I to moje obraćanje Gospodu je bilo od velike važnosti, ne samo za moje lečenje, nego i za moj život generalno. Uh-huh. Ovaj. Tako da je, to možda najvažnija promjena koju sam napravio. A kako ste se nosili sa strahom i anksioznošću? Teško. Veoma teško. To je nešto gde čovjek u svakom slučaju ima velike probleme. Dakle, već sam pominjao, postoji mnogo ljudi sa kojima sam ja razgovarao i neki to podnose teže, neki to podnose lakše, neki to podnose na izgled lakše. Svako od nas ima neki svoj način na koji se nosi sa tim i sve je to vrlo individualno. Ja sam, budući sam vrlo emotivan, veoma teško to sve podnosio. Imao sam malo dete, 8 godina, moj sin imao kad se ja razboleo. Tako da bilo je vrlo, vrlo teško. Da li porodica i prijatelji razumeju šta je melanom? Pa, da. Znači, meni su svi pomogli. I porodica, i prijatelji, razni stručnjaci, i na kraju kraja crkva. A psihoterapeutkinja moja, koja, nažalost, više nije s nama. Ali postoji tu jedan problem i njega sam postao svestan tek kad sam kasnije napravio udruženje pacijenata obolelih od melanoma, da ljudi koji nemaju melanom ne mogu do kraja da razumeju ono sa čime sam se ja suočavao. Da smo tek kada smo napravili udruženje, u stvari počeli da se prepoznajemo i da na jedan drugačiji način razumemo jedni drugi. Samo, vi verovatno, obzirom da ste predsjednik udruženja pacijenata obolelih od melanoma, onda i znate za statistiku koja kaže da više od godišnje, odnosno 600 ljudi u Srbiji oboli od melanoma, da trećina, nažalost, premine i da smo na drugom mestu u svetu po obolelima od melanoma iza Mađarske. Kako vi tumačite te podatke? Po smrtnosti, ne po obolelima. Po smrtnosti, da. Pardon. A broj se stalno povećava, negde kad se ja počeo da se bavim udruženjem, bilo oko 550 pacijenata, novih pacijenata. Novootkrivenih. Sad je to već blizu 700. Ovo su podaci iz 2023. Jest, poslednji. Jeste. Tu ima pomeranja, odstupanja. Nažalost, uvek je pomeranje na gore. I imamo tu statistiku koja je katastrofalna i poražavajuća, koja kaže da smo mi po oboljevanju od melanoma negde u evropskom proseku, a da smo po smrtnosti u vrhu. Veoma visoko. I to je posledica činjenice da se naši pacijenti, nažalost, još uvek i pored svih kampanja koje vodimo, kasno javljaju doktori. I da naši doktori u velikom broju slučajeva seku takozvane debele melanome. Dakle, smatra se da kada pacijent ima melanom do 1 milimetar debljine, on ima ozbiljnu šansu da taj melanom ostane u prvom stadijumu i da više nikada nema velikih problema sa melanomom. Ali da sve što je oko 1 i preko, a ja gledam nalaze gde ljudi imaju 4, 5, 6 milimetara. Koliki je bio vaš? Moj je bio 1,9 milimetara. Nekada se smatralo da je 2 milimetra granična vrednost, kad sam se ja operisao, ali se to međuvremeno pomerilo. Nauka ide neverovatnom brzinom i stvari se bukvalno iz godine u godinu menjaju. Tako da, svakako, mi, nažalost, sve vreme stojimo u mestu kad je u pitanju ta statistika, ta poražavajuća statistika. I u redu, korona je mnogo odmogla, naravno. Sad smo opet na putu da se trudimo svi da nekako smanjimo debljinu melanoma koji naše hirurzi seku.
Aktuelni su i preventivni pregledi i verovatno ste upoznati sa akcijom. Rade se puno akcija, imamo puno kampanja, to je sve dobro. Mi negde vidimo i osjećamo da je i broj odlazaka u solariju manje, ali nemamo egzaktnu potvrdu, da budem potpuno iskren, ali čini nam se svima nekako da je sad ipak nešto manje ljudi koji ide u solariju. Danas smo imali jedan sastanak, razgovarali smo, postoji jedan utisak da i na moru situacija bude drugačija ovih godina, da sad ipak manje ljudi nekada u podne se sunče. Leži na suncu, jeste, što je dobro, i postoje svi ti neki pomaci, ali ti pomaci su veoma spori i oni nama odlače veliki broj života na kraju priče, jer melanom je relativno redak tumor, on spada između 11. i 20. tumora. Ali je uočljiv, vidljiv je. Jeste. A mogo bi da bude još ređi i mogo bi da bude manje smrtonosan kada bismo to što vidimo na vreme pokazali doktorima, kako bi oni mogli uspešnije da nas leče. A kako da ga na vreme vidimo? Pa, imamo dve grupacije stanovništva kad je u pitanju gledanje naše kože. U jednu spadaju oni kao ja sa početka priče koji su rizični. Dakle, oni koji su imali melanom u porodici, koji imaju svetlu put, koji imaju veliki broj mladeža, koji imaju opekotine od sunčanja ranije, oni koji su išli u solarijum. To su ljudi koji su u rizičnim grupacijama. Visoko rizične grupe. Jeste. I oni bi morali da pregledaju svoju kožu s vremena na vreme, to se zove samo pregled, ali i da bez obzira na to, i ako se ništa novo ne pojavi, jedan put godišnje odu kod dermatologa na pregled dermoskop. To bi morali da shvate kao svoju obavezu. U drugu grupu spadaju oni koji nisu rizični i koji mogu da rade samo preglede, i ukoliko ništa ne primete, ne moraju da idu kod dermatologa, ali ukoliko bilo šta primete, bilo bi lepo da odu kod dermatologa i da makar za bez veze, makar je dermatolog rekao sve u redu, obave tu važnu proveru. Na taj način mi bismo, kada bi se više ljudi tako ponašalo, spasli veliki prevenirali života. Jeste. To je jako važno, ta prevencija i rana detekcija, kako doktori kažu, melanoma, dakle rano otkrivanje. Melanom je, kažu opet naši dermatolozi i onkolozi, jedini rak koji možemo videti golim okom, to je rak kože, ne samo melanom, ali dakle mi ne možemo vidjeti golim okom ni rak pluća, ni rak jetrenja. Tako je. Rak debelog creva, ni rak dojke. To su sve unutrašnji. Koji su simptomi melanoma? Pa, melanom nema simptome dok nije kasno. Dakle, to je ono što je veliki problem. Jedino što možemo, to je da vidimo promenu golim okom. Gde najčešće se pojavlja? Ima različitih delova tela kod žena ili muškaraca, u zavisnosti od toga, recimo, kod žena je češće na nogama, pošto nosi suknje, kod muškaraca je češće na leđima, pošto skidaju majicu, ali generalno mogu se pojaviti na svim na delovima noktu. Tela, mogu ispod nokta, to je opasno jer je teško uočiti, u pubičnim predelima je teško uočiti melanom, u kosi. Na sluzokoži? Tako je. I imamo uvelni melanom, to je melanom oka kao izuzetak, dakle ovo je sve vreme pričamo o melanomu kože, generalno govoreći, osim toga postoji taj melanom oka, uvelni melanom, koji je još mnogo ređi nego melanom kože, koji je baš redak, ali i od toga imamo, nažalost, pacijente koji oboljevaju. Samo koje ste vi faze lečenja prošli? Ja sam prošao sve faze lečenja, ne postoji, ja kad slušam doktore kako govore na našim skupovima, ja sebe prepoznajem u svakoj njihovoj rečenici. Dakle, od samog početka do samog kraja, dakle, ja sam se lečio u četvrtom stadijumu melanoma u kliničkoj studiji, dobio sam lek koji je bio u fazi ispitivanja tada i to mi je pomoglo, na sreću. Koji je to lek? To je BRAF terapija, dakle, to je nešto što pomaže pacijentima obolelim od melanoma specifično. Imao sam jednu kratku epizodu i sa imunoterapijskim lekom i on mi je pomogao, ali na kratko. Uglavnom, ja već više od devet godina nemam metastaze, što je fantastično. A gde su vam bila metastaze? Imao sam 7 metastaze na, kako to kažu doktori, udaljenim organima, znači
imao sam u plućima, u medijastinom, to je grudna šupljina, u nadbrežnoj žlezdi, u jetri, u različitim koštanim delovima, dakle, na pršljenu, na rebru, na kosti, tako da je bilo stvarno onako, kako bih rekao, u decembru 2013. kad sam dobio taj nalaz na PET skeneru, 1.7 metastaza, to je bilo vrlo, vrlo traumatično. Loše, jeste, jer u to vreme nisu postojali lekovi. Danas, na sreću, postoji terapija i za četvrti stadijum melanoma i za ranije stadijume. Dostupna je u Srbiji. Dostupna je u Srbiji u najvećoj meri. Napravili smo ogroman korak u lečenju pacijenata koji imaju melanom. To je odlično, to je super. Ima još nešto malo tih nekih terapijskih opcija koje nam nedostaju. Koje su to opcije? Dobijamo. One su dostupne u Evropskoj uniji, verovatno. Jeste. Fali nam za jedan lek za kombo imunoterapiju. Dakle, trebalo bi da imamo dva leka, mi imamo jedan, pa onda nekako pacijenti nabavljaju taj drugi. Koliko koštaju ti lekovi? Pa lekovi su, nažalost, jako skupi. I to je baš onako jedan veliki problem. I kad smo pre nekoliko godina, 7-8 godina, počinjali da razgovaramo sa ljudima iz Republičkog fonda, oni su stalno govorili kako je to jako skupo i bili su u pravu, ali opet stalno govorimo o tome kako život nema cenu. Tako je. Pa, mislim, koliko god da su skupi ti lekovi, nekako moramo da ih kupujemo, da ih nabavljamo. Ono što je veliki problem, to je da se, ja to često govorim, ponašamo kao pijani milioner. Da s jedne strane nemamo dovoljno novca da kupimo te sve inovativne lekove koje nam trebaju, govorim za celinu društva, a s druge strane, nedostatkom prevencije, mi nekako se ponašamo rasipnički. Neodgovorno. Neodgovorno. Nama mnogo više pacijenata dolazi u fazu da treba da koristi te skupe lekove nego u zemljama Evropske unije. Osim toga, premalo koristimo mogućnost kliničkih studija. Kliničke studije su jedna jako dobra stvar, jer državu ne koštaju ništa, a pacijenti dobiju najsavremenije lekove. I mi nekako sporo i nedovoljno angažovano pristupamo tim studijama. Vrlo često se dešava da naši lekari koji se trude, prijave nekako učešće u kliničkoj studiji i da dobiju odobrenje od naših nadležnih organa kad je studija u Nemačkoj već završena. Kad više nema smisla nikakvog da pokušavamo. Osim toga, mi smo relativno mala zemlja. Mislim, imamo 5-6 miliona stanovnika, tako da i broj pacijenata je srazmeran tome i ne uspevamo uvek da budemo zanimljivi. Ima neke kliničke studije, ali to nije dovoljno. To je, znate, Nemci koji imaju mnogo više novca od nas u svakom pogledu, mnogo pacijenata leču u kliničkim studijama. Ipak ih ima 80 miliona. Tako je, ali za njihov fond trošak lečenja svih pacijenata u kliničkim studijama je nula. Za naš fond bi takođe bio trošak nula, samo što se mnogo malo pacijenata na taj način leči. Kako sada izgleda vaš život? Odlično. Znači, koliko često odlazite na preventivne preglede, odnosno kontrolne preglede? Ja imam 4 puta godišnji kontrolni pregled u Nemačkoj. Od ove godine, od januara ove godine, radim na 6 meseci skener. Inače sam radio na 3 meseca, što nije baš prijatno. Sad je to na 6 meseci. Vade mi krv svako malo. Sad je i to ređe, moram da kažem. Generalno, posle 10 godina lečenja u Nemačkoj, dakle, posle 9 godina bez metastaza, ja sam, ovako, bih rekao, baš neumereni optimista da ću dočekati duboku starost. Ja sam umeđu vremenu promenio mnoge stvari u životu i posao i čime se sada bavite? Znači, iskreno. A sad se bavim udruženjima pacijenta. Radim jedan posao koji je mnogo manje stresan od advokature. Jel vam nedostaje advokatura? Ne, nažalost ne. To je da, jedna druga priča, ali generalno ne nedostaje mi jer je da, nedoživo. Dakle, bavim se tim udruženjem pacijenata, jednim, drugim, dva udruženja vodim. Šta vas je motivisalo da osnovite udruženje?
volja nekakva ili želja da probamo da, kad smo videli kako ti lekovi funkcionišu, još kako pomažu, mislim, ja se očistio od metastaze i tako, onda ideja da, ne znam, pomognemo i drugima da, znači, s jedne strane borimo se za te lekovi, tu smo u velikoj meri, kao što sam rekao, uspeli, s druge strane, rad sa pacijentima, koji je veoma značajan i podela nekakvog iskustva u lečenju, gde često ljudi dobiju informacije koje ne mogu na drugi način da dobiju. Ono što je veoma dobro, to je da, eto, mi pomažemo ljudima kroz taj rad u udruženju, a ono što nije dobro, to je da mi vrlo često menjamo lekare, jer mi nemamo dovoljno lekara, ogromne su gužve, ogromni su redovi, i onda je Nemate svog lekara? Ja imam, ali mi kao društvo generalno nemamo. I jako je veliko opterećenje na lekare koji se bave svim oblastima, pa i melanomom, te je posledica da naši doktori nemaju dovoljno vremena da se bave razgovorom sa pacijentima. Nema doktor 30 ili 45 minuta da posveti pacijentu novu priču, sad šta će biti. Uglavnom, ono minimalno, najvažnije, najnužnije informacije i se saopšte. Idemo dalje, dolazi sledeći ovaj, i to je, nažalost, problem, jer onda pacijenti dolaze kod nas i meni je veliko zadovoljstvo kada i ja Šta vi savjetujete osobama koje su nedavno saznale da boluju od melanoma? Pa, ja im uglavnom dajem informacije o tome šta sad sve može da im se desi ovaj, u daljem toku lečenja. A na kojim način im to saopštavate? Pa, dosta grubo. Da. Mislim, ima Mislite na našem da je to sajtu, bolji pristup? Mislim. Zašto? Ima na našem sajtu jedan tekst koji sam ja napisao, Vodič za melanom, za pacijente zapravo, i onda sam napisao, počeo sam s tim, kad je 1914. počeo prvi svetski rat, pa su došli neki novi regruti kod iskusnog narednika koji je pošao prvi i drugi balkanski rat i pitali ga šta će biti s nama. Ovim odgovara, neki će da poginete, neki će preživimo ovaj, u originalnoj južnjačkoj verziji tog narednika. I onda je jedna moja prijateljica meni rekla, kad sam to pročitao, ja sam za malo odustala, mislim, me uplašio, a jedan moj prijatelj na to nije odgovorio, pa normalno je da tako piše, pričamo o melanomu, a ne o nekim lepšim temama. Melanom je opasna bolest. Melanom je nešto što odnosi živote i mnogi moji prijatelji iz udruženja za ovih 9,5 godina, sad će 10 u novembru, više nisu sa nama. Neki su se borili kraće, neki su se borili duže, ali mnogo njih je preminulo. I mnogo onih koji me pitaju će preminuti, nažalost. I to je strašno. Mislim, mi imamo sada revoluciju lečenju melanoma i to je ogroman jedan napredak. Da imamo petogodišnje preživljavanje 50% pacijenta zahvaljujući tim modernim terapijama. Ali je to kombinacija dalje imunoterapije sa čim? To je sad ili dobijaju kombinovanu imunoterapiju ili dobiju BRAF terapiju. Ili dobiju jedno i drugo, samo jedno pa drugo, ne može odjedanput. Tako da, kroz te dve terapijske opcije, mi imamo zaista fantastičan statistički napredak u lečenju pacijenata, ali u realnom životu to nije dovoljno, jer preživljavanje petogodišnje za 50% pacijenata znači dve stvari. Prvo, da nam 50% pacijenata živi manje od 5 godina, a drugo, da i ovi što žive duže od 5 godina, neće svi da prežive ovaj. A šta mislite da je presudno? Sreća. Kod pacijenata? Sreća. Ne postoji ništa drugo. Mislim, sve ostalo Mislite, je Mislite, samo važno. Taj faktor? To je najvažnije. To je presudno. Pitali ste šta je presudno. Dakle, važno je koliko čovjek ima godina i kako je otkrio melanom i u kojoj fazi, koga leči, gde se leči i čime se Psihično leči. Psihično stanje. Tako je. Razmišljanje. Je on spreman da se menja. Sve je to važno. Dakle, i šta jede, i šta sanja, i šta želi. Sve to je, naravno, veoma važno. Ali na kraju priče čovjek ili ima sreće ili nema sreće. Mi smo imali nekoliko desetina pacijenata koji su se lečili u Tübingenu. I nas je preživalo, valjda, petoro. Četvoro ili petoro. Dakle,
nema nikakve sličnosti među nama. Uh-huh. Svi smo radili, svo četvoro ili petoro nas koji smo preživili, smo radili potpuno različito. Uh-huh. Onih nekoliko desetina pacijenata koje nije preživjelo, neki su bili slični meni, pa nisu preživjeli. Ok, sad ono ko je bio disciplinovan, taj je preživjel. Ne, imamo nedisciplinovane pacijente, jedan je preživio. Mislim, sve radi kako ne treba. Sve, kao inat da radi ovaj, eno ga, živ, zdravi, debel, u velcu, uživa. Znači, preživao je melanom, niko ne zna kako. Znači, suprotno svim, svemu ono što piše u knjigama. Pije, puši, izlaže se suncu, juri žene. A Savo, pripremajući se za ovaj razgovor, pročitala sam da ste osetili moment kako se rak povlači. Ja sam ga vidio. Uh-huh. Znači, to je bila ta prva imunoterapija u proleće 2014. godine. Dakle, ja sam tu na vratu imao 6-7 potkužnih metastaza. Uh-huh. I to je nešto, možda se vidi. Od potkužnih metastaza se ne umire. Uh-huh. Ali, ovaj, prosto, loše je to kad čovjek... Loše je prognoza. I dalje. Sad, ja sam u to vreme i ovih 7 metastaza u udaljenim organima i tih 6-7 potkužnih metastaza. I kad sam dobio taj prvi lek, tu imunoterapiju, posle mjesec i po dana, dva, ja sam video kako se meni to povlači. I meni je vrat bio čist. I to je jedan fenomenalan osjećaj. Koji su najveći izazovi sa kojima se suočavaju pacijenti oboleli od melanoma? Pa, tu ima raznih problema. Uh-huh. I, mislim, iz raznih ravni. Prvo je, mi živimo u društvu koje je još uvek prilično konzervativno. Uh-huh. I bolest je još uvek negde u velikoj meri tabu tema, a naročito onkološke bolesti. To je nekako ono baš... Mislim, kardiovaskularne bolesti su super, i to baš volimo, ono, kad imamo visok pritisak i to je sve okej, okay, ali onkološke bolesti su prokažene u Srbiji. Odatle nekako počinju problemi, onda idemo kroz probleme zdravstvenog sistema koji nije uvek u stanju da na najkvalitetniji način pruži pacijentu zdravstvenu zaštitu, iako se naši doktori, naše sestre, svi, uključujući ministre zdravlja, uključujući direktore RFZO, ja radim s tim ljudima, puno dobrih ljudi, puno vremena, puno energije ulaže u to da bi naš zdravstveni sistem bio bolji, ali nije lako u siromašnom društvu napraviti taj rezultat. Mi smo relativno siromašno društvo, nažalost. I teško je sa ovim brojem zdravstvenih radnika, sa ovim, tim brojem lekara koji imamo, sestara, tehničara, mnogo bolje nego što mi u ovom trenutku možemo. Postoje razne ograničenja koji pacijenti imaju u našem društvu. Ja vrlo često pokušavam da govorim o tome da mi najčešće gledamo pacijente iz većih gradova. Uh-huh. Mislim, ja sam Zemunac, pa uh-huh. uvek krenem od Zemuna, Zemun, Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš, ne znam ja, da često ne vidimo dovoljno muke i probleme naših sunarodnika koji žive u ruralnim sredinama. Hm? Da ne govorim u ruralnim sredinama. Uh-huh. Sad je profesorka Danica Teodorović pre par godina pokrenula, i to je jedan fenomenalan projekat. Ona ide po selima i uh-huh. radi preglede po selima, bukvalno po selima. I skoro mi je pričao doktor Dinić, bili su negde u Sremu, valjda, u nekom selu, i imali su nešto katastrofalan rezultat, da su imali 11 melanoma, mislim što, ja kažem, 11 sumnjivih mladeža, kaže, ne, Savo, 11 melanoma, znam šta je melanom, znači nema šanse da ne bude melanom, to što sam video, da su bili u čudu. I sad je tu jedan veliki problem da mi imamo ugrožene grupe stanovnika, ne po onim kriterijima o kojima sam govorio, u smislu rizika koji je objektivan, nego po zanimanju. Po zanimanju. Dakle, to je rad u polju, verovatno. Ljudi koji rade na građevini, deca koja se bave sportom, mislim, svi koji se bave sportom, a posebno deca, vi ne možete da birate termin za trening.
Znači, to je, kako bih rekao, mislim, pričao sam jedan put sa Viktorom Jelenić. Bivši predsednik Vaterpolo Saveza, koji je objašnjavao, oni ne smeju da se mažu kad imaju trening. Znači, vaterpolisti. Jer, mislim, zbog metodike tog sporta, znači, ne možeš da budeš... Mastan. Mastan, jeste. Znači, ne mogu kremu za sunčanje da koriste. I onda je pitanje samo u kom trenutku oni imaju trening, a ne mogu uvek da imaju trening ujutru ili kasno popodne kad je sunce blaže. Nekad im se dešava da moraju treniraju, pogotovo mlađi. Pa dobro, postoje zatvoreni bazeni. Postoje. Ali nedovoljno. Ali prvo nedovoljno, drugo oni ne rade preko leta. U Srbiji zatvoreni bazeni rade od, ne znam, oktobra do maja, a preko leta idu ovi otvoreni bazeni i onda to su, mislim, da ne govorimo o mladim teniserima koji moraju da treniraju onda kad za njih ima mesta, pa... Ali u svakom slučaju trebalo bi da zaštite svoju kožu. Pa trebalo bi, da. Radimo s decom. Mislim, ja sam jedan put ušao u jedan vrtić, baš se prijatelj zaradio, znači, bilo je napisano na način koji je deci prihvatljiv. To je super, ali to je više izuzete koji potvrđuje pravilo nego pravilo, nažalost. I mi moramo nekako da, ne samo za Melanova, ako dozvolite sad da iskoračim na trenutak, inače, kao društvo, šaljemo poruke o zdravim stilovima života mnogo više. Dakle, i o tome šta se jede i da treba manje pušiti i manje piti i više se šetati. Mnogo volimo da sedimo i gledamo televiziju, što nije loše samo po sebi, ali malo bi mogli i da napravimo... Je li vi imate neki hobi, da li se bavite sportom? Pa ja ceo život bavim sportom. Mislim, i sad ono, idem i hodam i vozim biciklo i... Mislim, stvarno se trudim da idem u teretanu, nekako trudim se da zadržim tu vitalnost, što je jako važno i da ne budem mnogo debeo. I, mislim, kod nas je i gojaznost veliki problem i onda se tu vezuje i prijatelji iz udruženja koje se bavi bolešću, šećernom bolešću, kako se to zove? Dijabetesom. Dijabetesom, izvinjavam se. Oni često govore upravo, mislim, sve je to povezano, onda posle toga dolazi do povećanja, ne znam, masnoće u krvi, kolesterola, onda visokog pritiska. Sad tu onda dolazimo do kolega koje rade, mislim, sa tim kardiovaskularnim bolestima, kojima ne pridajemo dovoljno pažnje. Najveći broj Srba umira od kardiovaskularnih bolesti, najveći broj Srba boluje od kardiovaskularnih bolesti. Čak i oni koji imaju druge bolesti koje zvuče mnogo ozbiljnije, tipa melanom ili ne znam ja, i dalje tu veliki broj ljudi ima visok krvni pritisak, mislim, ima kolesterol, mislim, i bio sam na jednoj konferenciji, ono je fenomenalno, gde je doktorka iz Novog Sada objašnjavala kako mi pogrešno i čitamo rezultate. Ono kad ti je kolesterol po knjigama u laboratoriji, u graničnim vrednostima, to je najčešće pogrešna granična vrednost, jer to je napravljeno za, ne znam, zdrave ljude koji su sportisti, imaju 25 godina i trče ono 11,6 sekundi 100 metara. Mislite Usain Boltu, pa su to te vrednosti. Otprilike, znači, a za nas, recimo, koji imamo 55 godina i koji smo savršeno zdravi, te vrednosti moraju da budu mnogo niže. Znači, mi moramo da imamo mnogo manje masnoće u krvi nego taj Bolt, recimo, ili taj za koga su pravljene te tablice. Dakle, nama čak i tablice ne valje, nas i tablice lažu a kamo li, mislim, i tako dalje. Sad, čitao sam opet što se krvnog pritiska tiče, znači, tu stvarno se smanjuje ta granica. Onda, mislim, postoji jedna teorija koja kaže farmaceutska mafija, a s druge strane, zaista jeste veliki problem, ako se složimo da je krvni pritisak 140 sa 90 dobar, a on zapravo nije to već nije. I 140 sa 90 je zapravo već s one strane granice. Dakle, to je već krvni pritisak koji treba kontrolisati. Ali je to veliki problem za sve države na svetu, jer preko 50% stanovnika koji nisu u zoni visokog krvnog pritiska ima 140 sa 90 ekstremno je zadovoljan svojim pritiskom i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su užasni problemi, jer tu postoji jedan veliki problem koji se zove farmakoekonomija, pa neke stvari
moramo da trpimo, iako znamo da bi bilo dobro ići sa nekim lekom. Mi recimo imamo jako dobre lekove, kad sam eto ušao u priču sa kardiovaskularnim bolestima. Znači imamo sjajne lekove koji ne mogu da se propisuju na recept, nažalost. I onda naši pacijenti često koriste lekove koji su mnogo manje komforni, ajde tako da kažem, a imaju sličan efekt. A kad je reč o melanomu? Kad je reč o melanomu, tu nema komfornosti, tu nema, znači imamo tih 7 lekova, od kojih 6 imamo, 7 nemamo i to je to. Dakle, nema mnogo pametovanja i da li ćemo ovako ili onako. I sve su to ti inovativni lekovi koji se daju ili u kliničkim uslovima ili se piju tabletama i pilom, ali tu nema, kako bih rekao, mogućnosti da se bilo šta menja ili da se radi, osim ako čovjek nije baš mazohista, pa radi nešto na svoju ruku, jel? Tako da, kod nas je vrlo strog režim i kod ovih ozbiljnih bolesti, znači svih onkoloških, tu to je okej, tu nema zezanja, tu je najveći problem kad nema leka. I to je nešto sa čim, nažalost, živimo, ali moram da kažem, zahvaljujući dobroj saradnji sa Republičkim fondom zdravstvenog osiguranja, Ministarstvom zdravlja, svim drugim, Batutom, ne znam, Alimsom i tako da. Mi smo na nivou, kako bih rekao, države, počeli da činimo ozbiljan napor da nabavka tih skupih lekova postane redovna. Da li vam veštine iz advokature koriste u vašem udruženju? Koriste. Ja se bavim politikom i novinarstvom. Uh-huh. Ja počeo kao učenik novinarske škole tamo kad je bio Šuvar. Uh-huh. Moja, baš priča sa vašim saradnicima, moja prva, kako bih rekao, moja karijera je počela u ovoj zgradi. Uh-huh. Bio sam kod Manje Vukutića, kad je on bio šef deska borbe tamo 87. na 88. na praksi, pa me on posle putio leto 88. bio sam u Beogradskoj redakciji Večernjih novosti, što je jedna od najboljih škola novinarstva u ono vreme. I onda se jedno kratko vreme bavio novinarstvom, onda posle toga otišao u advokaturu, kasnije politiku i sve mi to koristi. Mm-hmm. Jer, mi imamo veliki problem, kod nas nema mnogo starih udruženja pacijenta. Mm-hmm. Kod nas, mislim, ne računajući saveze koji su državna udruženja, od kojih, recimo, možda ponajbolje rade koleginice iz Saveta za multipla sklerozu. Mm-hmm. Sada super radi, danas su proslavili 50 godina. Mislim, ova sva naša udruženja tu su desetak, 15 godina. Mm-hmm. Nema mnogo starijih. I nemamo mi tu neku veliku tradiciju, nemamo uh-huh. školu uh-huh. za to, nego se svi snalazimo po štapa i kanapa, kako sad najbolje znamo i umemo, učimo se u hodu, kako već to se u Srbiji često dešava, pa onda neko ima više talenta, neko manje talenta. Mislim, jako je teško, jer društvo nam ne pomaže. Ne šalje nam vetar u leđa. Znači, ne šalje poruke u smislu toga da se ne sunčamo, da ne idemo u sobu, da se zdravi jede, već sam pominjao. Neprosvećeni smo što se... Zdravstvena kultura mm-hmm. nije na visokom nivou. Te zdrave životne stilove navike retko usvajamo i slabo usvajamo. I onda mi pričamo jedno, ljudi dobijaju druge informacije. Mislim, logično će čovjek ići linijom lakšeg otpora i da će se između žitarica i svinjetina opredeliti za pečenje. Mislim, to ja potpuno razumem kao neko ko jako vole pečenje. Sad je ogroman napor potreban da objasnimo mladim devojkama da ne treba u solarijum, da imamo katastrofalnu situaciju u strukturi obolelih od melanoma, da nam se pojavljuju mlade žene. Pa, postoji protokol koji je donet 2019. godine. Postoji, ali se da ne poštuje. Osobe mlađe od 18 godina nemaju šta da traže u solarijumu. Tako je, da i oni stariji od 18 moraju da imaju informisani pristanak i to se naravno ni jedno ni drugo ne poštuje. Da li se kontroliše? Dakle, ne, ali smo sada negde u ozbiljnim uh-huh. razgovorima uh-huh. sa Ministarstvom zdravlja i napravljeni su koraci uh-huh. koji treba da dovedu do strategije kontrole. Uh-huh. Jeste, da se kontrolišu i lampe u tim solarijumima. To je, mislim, jedna vrlo komplikovana oblast. U poslednjih nekog godina, moram to priznati, znači stvarno se puno radi na tome da prevencija dobije više nekako prostora i da i ti skrininzi idu i da besplatni pregledi koji se obavljaju vikendom. Tako je, to je jako važno. I sistematski pregledi da se vrate uh-huh. nekako. I imamo sada
neki procenat u povećanju je privatnih osiguravajućih društava koja rade ozbiljne sistematske preglede za zaposlene u privatnim kompanijama. Ali još uvek je sve to nedovoljno. Znači, još uvek nam puno ljudi oboljeva i umire bez šanse da nešto ozbiljno popravimo i to je ono na čemu mi nekako insistiramo u zadnje vreme da se otvori dijalog u društvu o tome kakva nam zdravstvena kultura treba, jer iz toga izlazi zdravstvena zaštita. Dakle, ne možete praviti sistem zdravstvene zaštite u Srbiji prepisujući modele država u kojima 50% ovaj peciva i hleba jeste od nebelog brašna. Kad vi uđete u pekaru u Srbiji i pitate da li postoji nešto što nije od belog brašna, ja vam kažem ne. Samo, da li je strah od povratka bolesti još prisutan? U tragovima. Znači, gotovo da ga nema. Eto, hvala Bogu, dugo sam dobro, dugo sam zdrav. Ja znam da teorijski postoji mogućnost, međutim, kako bih rekao, kako koja godina prođe, ja sam nekako sve uvereniji da je to iza mene. I ne samo godina koja prođe, nego i taj eto, drugačiji način života. Znači, sad sve ovo što ja pričam posljednjih 15-20 minuta ovog našeg razgovora, ja to živim. Dakle, vodim računa što jedem, bavim se rekreacijom, ne pušim, ne pijem, ne sekiram se mnogo, idem u crkvu svakog dana, jutrenje, liturgija, pričešćujem se i povedam. Mislim, nekako, kako bih rekao, tražim, našao sam u velikoj meri svoj mir, imam u crkvi, kažu oni koji su mnogo više i dublje od mene u tome, tu reč smirenje često koriste. Dakle, kako bih rekao, i mi koji smo često u crkvi, nismo sad mi tibetanski monasi, pa da laviramo nekako u ovom prostoru. I ja se iznerviram, ja se naljutim, mislim, je to ljudski Ali sada mnogo lakše praštam, mnogo brže dođem do smirenja, prosto nekako razumem da je to praštanje nam generalno fali na svim nivoima, jer kod praštanja imate taj fenomen da praštanje jedino vama pomaže, a ne praštanje jedino vama odmaže. Jer ako se, ja sad naljutim na vas, što je ovaj razgovor trajao predugo, i ostanem celo popodne ljut zbog toga, vi nemate nikakve štete. Znači, ja ću biti ljut na vas i vas to ne dotiče, mislim, možda neće... A razgovor je trajao, pa je trajao. Šteta je napravljena, pa je... Ili, jer, mislim... Hipotetički. Tako je. I sad ja mogu celo popodne, mogu se nerviram do ponedeljka Možete. I da se ljutim na vas i samo će meni biti loše. Vama neće biti loše zbog toga što se ja ljutim. Ako vam oprostim, nema štete. Idemo dalje. To smo, kako bih rekao, arhivirali i nema više ljutnje, nema besa, nema srdžbe, nema svih onih loših emocija. Sad, opet, sve je to povezano da se vratimo i na hranu, i na rekreaciju, i na pušenje, i na sve to redom, tako. Mislim, kad nekako imate način života koji sam ja nekad imao da budem potpuno odvoren, bo sad sam ja mnogo pametan, da se mnogo sekirate, da onda doručkujete u podne ili posle podne, onda jedete puno mesa, mislim, radite uglavnom sve kako ne treba. I onda ne morate mnogo se iznenađujete kad sa 40 i nešto godina dobijete lošu dijagnozu. Ili 50 i nešto. Nije bitno. Tako da bismo nekako svi bili srećni, da bi nas svima bilo bolje, da bismo svi bili zdraviji, da bismo svi duže i kvalitetnije živjeli. Jer nije samo ni dužina života u pitanju. Dužina života je broj jedan. Mislim, gde mi statistički ne zaostajemo mnogo. Kad vi pogledate, recimo, neki podatak koji sam imao pre 10 godina, da Danska ima 79,5 godina prosječan ljudski vek, a Srbija 75,5, to izgleda kao da je tu negde. Nije tu na to. To izgleda nama što smo, mislim, mom Čaletu koji ima 84 godina, to uopšte izgleda kao tu negde. Njemu je svaki dan sad ono dobitak na lutri, jel? I jako je bitno sa čim čovek ulazi u starost, da može da uživa u starosti, da može da lepo proživi tu starost, a ne da starost provodi po lekarima, da
pije neke lekove koji ga truju i sve to tako. E, taj kvalitet života je veoma važan i za nas mlađe, mi kao još uvek mlađi u toj priči, a posebno za one starije. Da bismo imali bolji kvalitet života, moramo malo više da uložimo u naše zdravlje, u to, pa da, mislim, više jedemo salatu, a manje pečenje. Eto, vrlo prosto. Samo hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. A vama hvala što nas gledate. Pratite, šerujte, lajkujte i naravno ne zaboravite da čitate večernje novosti. Prijetno!